Ja sam Dušan Stojšić, digitalac. Znači sve što je vezano za digitalni marketing, taj sam. Moj najveći problem je bila vrtoglavica, koja se javljala veoma često. Znači kad ustajem, naglo kad ustanem, zavrti mi se u glavi. Kad legnem, zavrti mi se u glavi. I ljudi verovali ili ne, ja sam to rešio. Nebojšinim vežbama, krenuo sam malim koracima, ali ceo organizam sam, kako kažem, i razgibao, i utegao mišiće, i ja kapiram da je to zbog toga. Ta moja vrtoglavica je bila prisutna pa nekih 4 godine, i za te 4 godine ja sam išao kod raznih krckolomaca i fizioterapeuta i tako dalje, lekara, i nisu mi to rešili. Stvarno smor, ali nisu mi rešili. I eto, za manje od mesec dana ja sam to uspeo da rešim misteriozno. Znači, ni sam nisam mogao verujem da je prestala i bio sam presrećan, bukvalno, i rekao sam Nebojši odmah, brate, ovo radi. Na programu nije bilo teško, čak šta više, vrlo je jednostavan. Jedini problem je navika koju ti stvoriš u glavi za određene stvari i neki stereotipi koje dobijaš od svih ostalih, za dijete, ona, ja mogu to, ja to ne mogu, pogotovo za te fizičke vežbe, mada ovde ljudi nije samo fizička aktivnost bitan, i ceo mindset je u pozadini koji ti Nebojša prenese, i to skontaš ovako. Jako je lako da primeniš to i da jednostavno poštuješ sve to i rezultati sami dolaze, bukvalno dolaze. Za mesec dana preko Nebojšinog programa izgubio sam 4 kilograma, što je za mene top. S obzirom da nisam ranije trenirao, nisam imao neku regulisanu ishranu, znači ovo su meni fantastični rezultati. I mnogo sam srećan zbog toga, tako da idemo dalje. Nebojša je neko ko je opušten, ko je harizmatičan, ko voli ljude, to se vidi, to se osjeća. Imam osjećaj kao da ga znam ceo život. Jednostavno tako deluje na ljude i vidi se da voli to što radi. I to je ono što je meni najbitnije bilo, što sam mogu da kažem i što osetim i da preporučim svima dalje, bez ikakvog problema, jer znam da će to biti rešeno. Ono što je najbitnije na kraju, što se osjećaš fantastično. I to je to. Nebojša je car. Ozbiljno, dečko je car. Jebeni car.